nedelje počela školska 2019-2020. godina. 2. septembra neki su prvi put seli u školske klupe. Pre početka školske godine deca su dolazila u školski dispanzer kako bi došli obavili pregled kod lekara i dobili lekarska uverenja. Kakva je trenutna situacija u školskom dispanzeru i da li ima gužve, o tome između ostalog i još nekim temama ovog jutra razgovaramo sa doktorkom Milenom Dimitrijević, načelnicom školskog dispanzera. Dobrodošli u naš program. Dobro jutro. Hvala što ste došli. Hvala vama. Kao što sam već napomenula, eto da vidimo kakva je trenutna situacija u školskom dispanzeru, ima li gužve, da li je povećan broj pacijenata. Da, druga nedelja je kako su đaci krenuli u školu i nema gužve, međutim primećuje se porast broja pacijenata, to donekle mi očekujemo svakog septembra. Ono zbog čega se najviše javljaju, to su simptomi prehlada. Kašlju, slinave, imaju ili nepovišenu temperaturu, ima angina, zatim tu su takođe stomačne virusne infekcije, pa ima dosta dece sa mučninom, povraćanjem, bolovima u stomaku. To je uglavnom ta patologija karakteristična za ovaj period godine. Ali gužve nema, mi normalno krećemo odmah i sa preventivnim aktivnostima, tako da to ćemo organizovati onako po planu do kraja godine. I pomenuli ste da imamo nove pacijente ovde, znači to su naši đaci prvaci, svi njihovi zdravstveni kartoni su iz predškolskog dispanzera prebačani ovde, znači sada su tu u našoj kartoteci i ukoliko roditelji to znaju, imaju potrebu da se jave lekaru, oni znaju da su im zdravstveni kartoni ovde. I ja bih i pozvala roditelje đaka prvaka da negde tamo do decembra meseca, iako neka im deca budu zdrava, ali ih treba dovesti na jedan sistematski pregled i naravno da se upoznamo sa njima, jer mi imamo obavezu da u ovom polugođu uradimo i sistematski pregled učenicima prvog razreda osnovne škole. Obzirom da mi nemamo raspored, ne znamo u kojoj su školi, koje su odeljenje, jer tako pozivamo ostale učenike na ovaj redovni preventivni pregled, znači roditelji neka dovedu decu, to će biti i prilika ujedno da se upoznamo i da izaberu svog lekara i da uradimo taj sistematski pregled. Takođe nam je sada isto problem malo i sa alergijom, dolaze nam deca sa simptomima alergijskog rinitisa, takvo je vreme jesen, tu nam ambrozija sada pravi problem, ali u suštini sve je redovno. Eto, spomenuli ste prehladu, spomenuli ste stomačni virus i alergiju. Kako, šta raditi u tom slučaju, koje savete imati, koje su to mere prevencije koje treba preuzeti? Negde je očekivano da se oni češće sada prehlađaju. Pogledajte, i vreme se malo promenilo. Jutra su sveže, večer su sveže. Nekako smo imali jako topao talas, ili tako, ceo avgust je bio topao i noći su bile tople. Sad se to malo promenilo, pa je svakako važno, upravo zato da se ne bi prehladili, da im ne bi pao imunitet, da se prvo adekvatno obuku. A ono kada govorimo o imunitetu, što je naročito važno, to je ishrana. Znači, neće tu tabletice imunocinka ili da pomognu onako kako pomaže pravilna ishrana, a upravo je sezona domaćeg voća, povrća, znači to treba jesti što više zbog vitamina i minerala. I naravno, odgovarajući ritam spavanja. Ovo sada važi za tinejdžersku populacionu grupu koji su tokom letnjeg raspusta, jel tako, izlazili noću, spavali preko dana, sada moraju da se vraćaju u taj neki normalan ritam i to je svakako važno da se legne na vreme, pre 12, da se odspava, da bi bili sposobni, jel tako, za svoje školske aktivnosti, a i svakako da bi bili zdravi. Jedna od aktivnosti koju ste malo pre spomenuli jeste i sistematski pregled koji se organizuje svake školske godine. Kada će biti organizovan sistematski pregled ove godine i za koje uzraste? Do kraja godine, znači u prvom polugodištu, po planu mi radimo sistematske preglede učenicima neparnih razreda osnovnih škola. Znači to je 1., 3., 5. i 7. razred. Prvake sam već pozvala, oni će dolaziti sa roditeljima, a ostale preglede organizujemo sa školama. Tako da najverovatnije već krajem septembra krenut ćemo organizovano, po jedno odeljenje, znači dolazi svakog dana,
Te preglede organizujemo, radimo ih na zdravoj strani, tako da i te aktivnosti nam teku po planu. I naravno da spomenem i vakcinaciju, koja je takođe vrlo važna preventivna aktivnost. Mi imamo spiskove i redovno pozivamo decu koje su možda zakasnila na vakcinaciju ili su zaboravili da treba da prime vakcinu. Eto, to su te preventivne aktivnosti, tu su i pregledi dece za sport. Kada krene školska godina, kreću i školska takmičenja, tako da izdajemo i ova lekarska uverenja i to su te aktivnosti koje planiramo, znači, do kraja ove godine. Kakva je situacija po pitanju vakcinacije? Zadovoljni smo, mi uglavnom nemamo problem, na prste možemo da izbrojimo decu, čijih roditelji ne dozvoljavaju da se deca vakcinišu, uglavnom svi dobiju i redovno vakcine. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.